Dobar dan. Za nešto manje od pola sata u direktnom prenosu poslednje kolo nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Poslednje pripreme u studiju 8. Tamo su Dragana Kocijerina i Dragan Vučarić. Šta su najvrednije nagrade i ko će danas doneti sreću učesnicima? Dobar dan, Slađo. Dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo se. Pozdrav. Pozdrav i za tebe i za sve naše gledalce. Da, još malo vremena je ostalo do finalnog izvlačenja u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi. I kako to obično i biva ovako kada treba da podelimo neke prve informacije, mi se okrenemo onim brojevima od kojih nam se zavrti u glavi. I Dragane, jesmo li ovaj put došli do 9 miliona pošiljki? Dragana, oko nas je preko 8,5 miliona koverata. Bukvalno da se zavrti u glavi, a ovde se kriju srećni dobitnici 14 automobila, 7 putovanja, 2 stana i još mnogo drugih nagrada. Da, to ćemo uskoro izvlačiti što u direktnom televizijskom prenosu, što u live prenosu, odnosno live streamu koji možete pratiti na sajtovima uzmiračun.rs i rts.rs. Dakle, ukupno oko 742 nagrade, odnosno 742 nagrade izvlačimo kada zaokružimo sva izvlačenje, ovo poslednje koje će se održati večeras. I ova akcija, odnosno ova nagradna igra je samo deo akcije borbe protiv sive ekonomije koja će obeležiti i tekuću 2017. i narednu 2018. godinu. A u izvlačenju nagrada večeras će nam pomoći sportisti Dejan Tomašević i Davor Štepanek i glumci Milan Pajić i Vanja Nedeljković. Eto, toliko od nas za sada, Slađo. Za jedno pola sata, dakle, počinjemo i preporučujem da svi budu uz nas da vidimo ko će to večeras imati sreći i dobiti ove vredne nagrade. Vidimo se uskoro. Hvala vam na uključenju u Hroniku. Dakle, spremajte se, nestrpljivo iščekujemo da čujemo imena dobitnika. Umeđu vremenu, dakle, Beograd i beogradske teme. U Beogradu 20 stepeni, naš Igor Bulat je na Novom Beogradu. Petak jeste, najavljuje se lep vikend. Našeg Igora pitamo da li su veće, a velike su gužve. Velike su gužve na Novom Beogradu. Jesu li veće gužve na izlazima iz Beograda? Na izlazima iz Beograda nisu, ali ovo što možeš da vidiš iza mojih leđa svakako je, pa da kažemo, mesto gde je najveća gužva u ovom trenutku kada je saobraćaj u pitanju. Gužva počinje već negde od Bežanijske kose i kako su nam rekli u saobraćajnoj policiji, gužva je sve do skretanja na Dušanovac, dakle autoput i vi kao što možete da vidite ovaj pravac preko Gazele, dakle jako velika gužva. Kada je autoput u pitanju, onda od recimo Dušanovca pa do Bubanj potoka nije toliko gust saobraćaj i tu se smanjuje gužva. Međutim, zbog gradova na novoj naplatnoj rampi, dakle kada se prođe Bubanj potok i krene prema Nišu, to je nekih 7-8 km posle naplatne rampe u Bubanj potoku, tamo je ponovo gužva zbog toga što se saobraćaj sužava zbog gradova na novoj naplatnoj rampi u jednu traku i kako su nam rekli, tu su zadržavanja 10 do 15 minuta, ne bi li se posle normalno nastavio put dalje ka Nišu. Što se tiče ostalih saobraćajnica u Beogradu, ono što smo takođe mogli da vidimo, gužve u bulevaru Mihajla Pupina, dakle pravac prema Zelenom Vencu, Brankov most, tu je takođe dosta velika gužva i slično je i u Jurija Gagarina pravac prema Novom mostu na Adi. Što se tiče ostalih pravaca, nije tako strašno. Naravno, malo povećanog saobraćaja ima na Autokomandi, na Bogosloviji i nešto malo u bulevaru Vojvode Mišića, ali nigde nema zastoja. Dakle, ima malo veće frekvencije saobraćaja. Ponovit ću još jednom ovde najgore i vidite da se onako dosta otežano i sporo kreće i šta vozačima možemo da kažemo, ide da budu strpljivi, da poštuju saobraćajne propise, jer u ovakvoj gužvi, ukoliko bi došli do nekog sitnijeg sudara, to bi samo još povećalo gužvu i otežalo kretanje, tako da budite pažljivi, budite strpljivi i svakako ćete stići na željenu destinaciju. Slađana. Hvala ti, Igore, na uključenju, a evo šta još gledate danas u Beogradskoj hronici. Kako se meri zrelost budućih prvaka? Da li će posetioci Jade Ciganlije ove sezone ostati bez sladoleda? Nije na štapiću sladoled. Pored Savskog jezera na dugom je štapu. Paprene cene zakupa su očigledno jedini razlog što se na tender za mesta za frižidere nije javio baš niko.
Da li je paprena cena zakupa prodajnog mesta za sladoled na Beogradskoj Adi Ciganliji bila presudna za proizvođače da ne pošalju svoju ponudu za javno nadmetanje ili je presudio i neki drugi razlog, može se samo nagađati. Činjenica je da se na otvaranju ponuda niko osim članova komisije nije pojavio. Niko se nije od ponuđača pojavio i time je komisija konstatovala da nema zvanično nijednog ponuđača. Komisija će sačiniti izveštaj koji će nakon sačinjenog izveštaja će predati nadzornom odboru na razmatranje. Nakon sednice nadzornog odbora imat ćemo tačniju informaciju kako ćemo dalje postupati. Nameće se pitanje da li su proizvođači sladoleda izračunali da im se ne isplati da plate čak 32 miliona dinara bez PDV-a ili oko 300 hiljada evra za predviđene 22 lokacije oko Savskog jezera, što je najskuplji kvadratni metar prostora. Predviđena početna cena na nadmetanju bila je ista kao i prošle godine, kada je domaći proizvođač ledenih poslastica platio traženu sumu. Posetiocima Ade Ciganlije nije sve jedno da li će sladoleda biti ili ne. Da li bi vam bilo teško bez sladoleda? Meni bi. Ja mnogo volim sladoled. Živeo bi na njemu. Ja sam ih više volao nego mi. Mada volimo i mi. Kućice u kojima se prodaje sladoled trenutno su prazne. Da li će tako i ostati zavisi od nadzornog odbora, čiji se sastanak očekuje sledeće nedelje, koji će odlučiti o tome da li će biti eventualno i trećeg kruga javnog nadmetanja i da li će cena zakupa biti niža. Ukoliko se to ne dogodi, javno preduzeće Ada Ciganlija mogla bi ostati bez planiranog novca u budžetu, a posetioci bez ledene poslastice. Za postavljanje frižidera na opštini Stari grad, na primjer, određene su tri pozicije. Prva je predviđena planom za postavljanje privremenih objekata, druga je u sastavu kioska za štampu i treća ispred radnji i supermarketa. Na Starom gradu ima dve zone, prva je ekstra zona i zona van ekstra zone. Za prvu zonu se plaća 75,60 dinara po kvadratu dnevno, za drugu zonu, odnosno za zonu van ekstra zone, 56,60 dinara po kvadratu. Planom za 2016. godinu bilo je 33 pozicije, od toga je 7 pozicija ostalo prazno, odnosno nije bilo zainteresovanih. A što se tiče komunalne takse, u tom slučaju komunalne takse se plaća tako što se uvećava površina kioska za veličinu samog konzervatora za sladoled. U opštinskom budžetu Starog grada prošle godine se od zakupa prodajnih mesta slilo više od 27 miliona dinara. Planom za ovu godinu predviđena je 41 lokacija za postavljanje frižidera. Na Zvezdari je u toku obilazak terena i priprema plana za prodajna mesta za sladoled. Zatim sledi konkurs. Na Zvezdari je do sada bilo 41 prodajno mesto za sladoleđije, a takse, odnosno cenu zakupa, određuje Poreska uprava. U ponedeljak 3. aprila počinje upis najmlađih đaka. Razgovarali smo sa roditeljima prvaka, o čemu su brinuli pre polaska u školu, nije trebalo, o čemu nisu razmišljali, a postalo je glavobolja. Pre skoro 7 meseci na vrata Višnje, Ivane, Ane i njihovih sedmogodišnjaka zakucao je taj čuveni 1. septembar. Šta su ih deca pitala i čega su se i same plašile? Dobro se sećaju. Da li ću ja uspeti to, mama? Da li ću postići to? Ja kažem, hoćeš, idemo polako, dan po dan. Kako će se snaći u tom nekom smislu? Da li će imati volju da uči? Ona me pitala kako će sve to biti, da li će imati drugaru. Zaista, to je najviše zanimalo. Otprilike, to je meni najviše bilo na pameti, da li će ona biti srećna tamo i da li će sa radošću ići u školu. Vikend pred polazak u školu za Ivanu i njenog sina bio je posebno stresan. Umesto učiteljice, učitelj. Njegov učitelj to ne zna, ali on nije želeo da ima učitelja. On je želeo da ima učiteljicu. I do zadnjeg dana nismo znali koga smo dobili. I kada je dobio pismo da je to učitelj Dragan, ja sam pretrnula i ne znam kako sam taj vikend preživjela do ponedeljka, jer sam mu ja na neki način, nisam mu obećala, ali sam mu rekla vidjet ćemo, ja ću reći psihologu na razgovoru da ti želiš učiteljicu, da se plašiš učitelja, iako je to bio iracionalan strah. Učitelja je zavoleo već prvog dana, pa se preplakanog vikenda danas sa osmehom sećaju. Drugo polugodište počelo je mnogo mirnije. I dalje su zabrinute samo bake. Brinu o tome da li uradio domaći kad negde odemo na neki rođendan, ako se zadržimo, da ću stići, ujutro se probudi, ako treba i ranije da završi. Jednom prilikom je bio prehlađen, bili smo kod lekara i ona je njemu dala dva dana, mora da odleže. On je rekao, ali ne, ja moram sutra u školu. Ono čuveno kako je bilo u školi, prvaci slušaju svakodnevno. Ipak savremeni roditelji ne veruju u metode kontrole.
pita me kako si se provela, šta ima novo, jeste se lepo igrali i dobro, naravno, šta imaš za domaće, mislim, to se podrazumeva, ali to mi nije najvažnije, to mislim da je njena obaveza i da treba ona da razmišlja o tome. U ponedeljak počinje upis nekih novih prvaka. Saveti već iskusnih roditelja uvek dobro dođu. Da razgovaraju sa svojim decom i da posmatraju zaista svoje dete i da vide koje su mogućnosti deteta u svim segmentima i da ga ohrabruju, znači da mu prikazuju neke lepe stvari tog školstva, ne onda da krenu, ja sad ima da sedneš i da radiš domaći. Da je prvi razred težak, uz ovakva raspevana i nasmejana lica teško da bi iko poverovao. Ipak, ne smemo zaboraviti, ovo su već iskusni prvaci sa stažom dugim skoro 2,5 godišta. Zrelost deteta pred upis u prvi razred najpreciznije izmere školski psiholozi. Gost Hronike je Aleksandar Kuzmanović, psiholog. Dobar dan i dobrodošli u Hroniku. Dakle, koja je to mera za zrelost deteta? Pa, u principu postoje standardizovane tehnike kojima mi merimo, procenjujemo, odnosno tu zrelost deteta, spremnost za polazak u školu. Najgrublje rečeno mogli bi da kažemo da postoji nešto što je procena nekih kognitivnih sposobnosti, jel tako, nekih intelektualnih kapaciteta deteta, ali ono što se uzima u obzir to je pre svega i neka emocionalna zrelost deteta, pa i socijalna. Osim tih tehnika koje mi primenjujemo, tih takozvanih popularnih testova, za koje svi znaju, prikupljamo podatke i od roditelja, naravno, u razgovoru sa roditeljima. Koristimo i neke projektivne tehnike, to je vrlo zanimljivo, znači crtež ljudske figure ili crtež porodice obično svoje. A također koristimo i neke informacije i podatke koji su nama vrlo relevantni i značajni koje dobijemo i od predškolskih ustanova. Ajde da vas pitam ovako. Ako dete zna recimo da čita i da piše i zna da sabira i oduzima tako nešto osnovno, to znači da je ono spremno za školu? Pa, to je možda malo pojednostavljeno. U principu tu se i vode neke polemike, ali postoji neki stav oko toga koliko dete treba zapravo da zna. Postoje neke norme, neki standardi za određene uzraste i te norme su uglavnom na 3 meseca za većinu testova. Znači šta je to što dete treba da uradi na određenom uzrastu? Međutim, nekad se uzimaju i neki... Jel treba da zna da čita i da piše pre nego što krene u školu? To nekako, sad se čini da je to gotovo postalo pravilo. Pa jeste, mada je negde preporuka da u principu ne mora, da to zavisi zapravo od interesovanja deteta. I ja kao neko, ajde da kažem, ko je dugo godina i u obrazovanju, ali ko dugo godina sarađuje i sa sportistima, znam koliko je nezgodno, to će vam reći svako ko se bavi pedagoškim radom, kad vam dođe neko ko je nešto pogrešno naučio. Dakle, onda imate problem, prvo trebate nešto da iskorigujete, a onda da ga naučite kako treba. I to je onako, zna da bude prilično teško i naporno i za deta i za ono ko... A šta je važnije, emocionalna ili intelektualna zrelost deteta? Pa ja bih rekao da je to neodvojivo. Mi ljudi smo uvek skloni da prosto analizom delimo neke situacije, da seckamo, ali prosto tu je neophodan celovit pristup. I negde mi se tim i rukovodimo prilikom upisa deteta u prvi razred, osim te kognitivne zrelosti. Možete da imate recimo dete koje ima sada, i to je bilo i ranije neka praksa, da deca koja su kalendarski mlađa, recimo godinu dana ranije krenu u školu, ali je neophodno da se proceni njegova osim kognitivna i emocionalna zrelost. Dobro, a šta se pokazalo da je deci na testu, uslovno rečeno tom koji imaju tu kod vas, najteže? Pa ja moram da kažem, evo, dugi niz godina se bavim preventivnim radom i autor sam i brojnih programa stručnog usavršavanja za zaposlene u obrazovanju i projekata brojnih i, ajde da kažem, i predavanja. Sve češće je, nažalost, a to je negde i produkt vremena u kome živimo, pre svega, između ostalog, je veliki uticaj savremenih tehnologija. Sve češće možete da vidite mlade mame koje svom detetu daju smart telefon sa kojim se igra 1 sat vremena. Ali čekajte. Mi nekako u šali volimo da kažemo, mislim volimo, nego to je tako i jeste. Mislim da se ova današnja deca gotovo rađaju kao da su završila fakultete. I da, mislim, mnogo brže, da to sve mnogo brže ide, napreduju u tom smislu i korišćenje smart telefona i sve ostalo. Ali to znači da ste menjali i testove, da ste prilagodili malo? Ne. To znači oni jesu digitalni native, kako bi rekli Englezi. A testovi su ostali isti? Testovi su ostali isti zato što vi procenjujete neke suštinski slične stvari. Menjaju se norme, menjaju se standardi, ali i razvijaju se, potencira se savremenim tehnologijama razvoja određenih sposobnosti, ali se zanemaruje nekih drugih. Sada imate sve češće i sve više dece koji imaju problem recimo sa koncentracijom, sa pažnjom, sa grafomotorikom.
Recimo u vreme kad smo odrastali vi i ja, pretpostavljam da smo mnogo više vremena provodili napolju radeći razne igre koje su nam razvijele finu motoriku šake, grafomotoriku. Ali slušajte, nismo imali ove pametne telefone, kompjutere i sve nismo, ostalo. Nismo, ali postoje i neke posljedice upotrebe tih interaktivnih ekrana. I negde moja preporuka roditeljima bi bila zaista, to je negde preporuka i na nivou cele Evrope i svih razvijenih zemalja gde je zapravo ta upotreba savremenih tehnologija na mnogo višem nivou, da to treba da bude ograničeno, zaista. Nadam se da su vas roditelji čuvali. Hvala vam što ste bili danas gost Hronike. Hvala vama. Slika parkinga preko puta Buvljaka i dalje je ista kao na početku nedelje, ali reporteri Beogradske hronike ne odustaju lako. I danas na parkingu preko puta otvorenog tržnog centra na Novom Beogradu kese, flaše i kutije lete i po okolnim ulicama. Javna nabavka za ograđivanje ovog prostora biće završena do 10. aprila. Time ćemo mi praktično obezbediti celu lokaciju od ovih neovlašćenih ulazaka i, nažalost, nelegalne prodaje koje se tamo dešava, koja zaista svima predstavlja problem. Po ograđivanju, kada uspemo da ogradimo lokaciju, mi već za par meseci krećemo sa izgradnjom prvog objekta, to je aneks autobuske stanice. Neki smeće ne odlažu gde treba, kabastoni iznose kada je to predviđeno planom gradske čistoće. Za tri godine očišćeno je 1200 lokacija na kojima su bile nelegalne deponije. Nevolja je što posle čišćenja niko ne kontroliše, pa sve vrlo brzo postane isto. Deponiju ispod mosta na Adi Beokom servisu prijavili su biciklisti, ne jednom. Ovo će biti jedno od prvih mesta koje će se sređivati u okviru akcije prolećnog čišćenja grada. Danas se ekipe nalaze na terenu, pregledaju lokacije koje su naši građani predložili za čišćenje. Već se spremamo za izvođenje radova na Mirjevu, na Zvezdari, široki put ka Surčinu. Imamo već neke lokacije koje su date sa teritorije Obrenovca, Sopota, Lazarevca. Beograđani zovu i gradsku čistoću. Ekipe su stalno na terenu, popisuju deponije i odnose smeće, tako kažu. Bez obzira na kontrole komunalnih inspektora i komunalne policije, nesavesni građani bacaju smeće gde god stignu. Zato i ne postoji precizan podatak o tome koliko je nelegalnih deponija. Gradska čistoća danas je napalila ili podelila kante za odlaganje reciklažnog otpada. Naša ideja je da se te kante podele na cijeloj teritoriji Beograda, svim domaćinstvima sa individualnom izgradnjom, znači naseljima sa kućama. Počeli smo danas od opštine Palilula i prvo naselje gde su kante podeljene je Veliko Selo, nešto oko 400 kanti danas ide domaćinstvima tog naselja, tako da ovo je početak akcije koji će trajati tokom ove godine. Tokom jednog dana u okviru akcije prolećnog čišćenja angažuje se 11 komunalnih preduzeća, odnosno 400 radnika i 70 mašina. Štete što proleće ne traje duže. U aprilu počinje rekonstrukcija tri velike beogradske saobraćajnice, ulice Mije Kovačevića, Bulevara Oslobođenja i Trga Slavija. Najavljuju i sekretarijata za investicije. Radove će koštati oko 2 milijarde dinara. Slede i ostale beogradske vesti. Opština Palilula dodelila je 34 plastenika poljoprivrednicima sa svoje teritorije. Svaki plastenik je površine 75 kvadratnih metara, a za ovu akciju iz budžeta je izdvojeno 4 miliona dinara. U opštini Palilula ima 44.000 hektara obradivog zemljišta. Aprilski susreti održat će se u SKC-u od 3. do 6. aprila. Ovogodišnji festival posvećen je avangardnoj praksi u savremenoj umetnosti i u duhu je proslave stogodišnjice dadaizma. Ulaz za sve programe je besplatan. A priča koja sledi mogla je lako da se nađe na fotografiji gledalca reportera da naša ekipa nije bila brža. Dva majstora nisu uspela ono što je uradila 78-godišnja Beograđanka. Svaki crep na svom mestu. Ivanka Pavlović sa 78 godina nije se plašila da na visini od 8 metara popravi dotrajali krov. Ulazi se kroz kuću, kroz stepenište. Kad odete na tavan, vi se osjećate kao da ste na zemlji. Dovela je dva majstora da joj ozidaju odžak, ali oni nisu umeli ono što je Ivanka sa lakoćom uradila. Nisam imala izbora, ja sam morala da to ozidam. A njih sam zamolila samo da mi dodaju materijal. Inače, vi ste poznati po tome što pravite dobar malter. Ja nisam naučila i nisam vešta da pravim dobre kolače, ali jako dobro pravim sve vrste maltera.
Radila je u građevinskoj firmi. Kada se počne sa radom na gradilištu, onda je dobro da se prati kako majstori rade i da se uče ti građevinski zanati. Ja sam to uradila i nisam se pokajala zato što kasnije, kada sam bila nadzorni organ, kada sam morala da kontrolišem sve vrste radova kako se izvode, ja sam tada znala šta je dobro, a šta nije. Popravila je i komšin krov, prijateljima pravila plakare. U komšiluku kada se dogodi neki kvar, manji ja odem i popravim to, bilo da je na krovu ili u stanu, bilo da se radi o elektroinstalaciji ili vodovodu i kanalizaciji. Jedno vreme je radila kao novinar u listu građevinske firme Pa voli i reči. Objavila je zbirku pesama. Iz hobija šije, održava baštu, tako da je s dolaskom proleća posao tek čeka. Evo sada i vaših fotografija. Gledaoci i reporteri danas su zaduženi za antistres terapiju. Petak je svašta se nakupilo tokom duge radne nedelje. Zato su tu beba Stefan i drug Husky zvani Max. To je ta ljubav, kaže naša gledateljka Nataša Žižić. Momčilo Bajić je imao neobičnog saputnika u autobusu na liniji 23. Ne znamo na koje se ime odaziva, ali je svakako prijateljski raspoložen. Našu e-mail adresu vidite, broj telefona vidite, šaljite nam fotografije i najzanimljivije ćemo objaviti. Dakle, već znate, sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGDTV1. U nastavku programa direktan prenos posljednje kola nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Ja vas pozdravim, vidimo se u ponedeljak. Doviđenja.